Skandal sa njegovim kumom koji je uhvaćen pijan i drogiran. Gde se slupo sa kolima i povredio dve žene. Dobija dodatnu dubinu žena policajka koja je to objavila, taj zvanični finansijski taj izveštaj policajaca sa lica mesta, koji je bio interni dokument, sad je poverljiv, na kraju će postati državna tajna, da drogirani pijani kumovi Aleksandra Vučića lupaju kola i povređuju žene po Beogradu. Žena je završila policajka u zatvoru. To je, znate, predvorje građanskog rata, znate. Kada kriminalci počnu da hapse sudije i policajce i kad policija više nema monopol moći, nego policajca koji prijavi drogiranog i pijanog kuma, diktatora Srbije, uhapsi policija. A kaže ovaj sad, neki od tih advokata, kad god uhvate nekoga koji je napravio udes i povredio ljude, a da je bio pijan i drogiran, on uglavnom suđenje čeka u pritvoru. Vučićev kum na Mikonosu čeka, ne znam šta čeka, izvinjenje ovih žena koje je slupao, izvinjenje policije, ne znam zbog čega. Razumete me, mi smo došli u situaciju da polako, ono što sam vam ja rekao i sa ovim Terzićevim izveštajem i sa svim ostalim stvarima koje se dešavaju, da je i Terziću zaplenjeno, da je policija počela objavljati. U aparatu policije posebno, ali mislim da je to u celokupnom aparatu većinom časnih ljudi koji nisu postali policajci da bi bili kriminalci, koji nisu postali tužioci da bi bili kriminalci, koji nisu postali sudije da bi bili kriminalci, koji nisu otišli u vojsku da budu kriminalci, nego da služe ovoj državi i njenim građanima. Očigledno postaje sve veći jaz između kriminalnog kartela okupljenog oko Aleksandra Vučića i čestitih i poštenih ljudi koji, kažem, sve manje i manje stomaka imaju da trpe ovu diktaturu koju mi svi ovde živimo. I činjenica da je neko smislio da hapsi policajku, zato što je objavila da Vučić, koji o svemu ima mišljenje, pazite, sat i po orgija, dva sata orgija na raznim televizijama i ništa neće da kaže o tom slučaju. To vam govori 1000 knjiga. Znate, ta činjenica da on ništa o tome ne govori. On koji bi na lakat progovorio. On koji ima mišljenje o svemu. Nema mišljenje o tome da je njegov kum slupao kola od pola miliona evra i povredio dve žene. Drogiran i pijan. I onda je sad policajka uhapšena. Čovek koji je došao na vlast kao Elliot Ness. Pazite, kao borac protiv korupcije, protiv tajkuna. Razumete? Neko ko će da uvede javne nabavke u sistem i da ćemo mi da zaradimo 300 miliona evra godišnje na nabavkama koje više na kojima neće više žuti lopovi da kradu. Znate, najveći vic u istoriji Srbije. Ste čuli ovo sad? Vi sad da pustite šta je on pričao samo u toj kampanji 2012. godine i tako dalje. Po toga se nebo i zemlja tresu, kakav je to kriminal i kakav stepen bestidnosti vi treba da imate da to radite. Njegov kum je zaradio na nepostojanju javnih nabavki u nabavci kompjuterske opreme i tako dalje, zoveš se Slaviša Kokeza, pa ja mislim da nije zaradio više, manje od njegovih neto profiti se mere stotinama miliona evra. Zato što je potpuno sve ukinuto. Autoputevi se bez javnih nabavki, bez tendera daju Kinezima, po ne znam kojim cenama. Ceo sistem kanalizacije koji bi iz predpristupnih fondova Evropske unije Srbija imala 85% donaciju za džabe da dobije i da plati 30 ili 40 miliona ili tako dalje. To Vučić plaća Kinezima 300, 400 miliona evra. Zašto? Pa zato što očigledno više od pola tih para ide na njega. Tu nema drugog objašnjenja. Zašto neko ne bi hteo da mu 85% neko za džabe nešto radi, nego plaća 100%, 150% te cene i tako dalje. Pa zato što je to jedan kriminalni kartel koji glođe Srbiju do istrebljenja. I to smo sad dobili kroz ovu hapsimo policajku, a kum je na Mikonosu i on komanduje hapšenjem policajaca koji su se usudili da mu uskrate njegovo kumovsko pravo, da gazi žene, da vozi drogiran i pijan. Mi smo ušli, kažem, u situaciju u kojoj očigledna implozija režima počinje, u kome Aleksandar Vučić ne može da pojmi da je 21. vek, da nije srednji vek,
da nismo u Mongoliji, nismo u Kini, nije on u nekim zemljama u kojima je to moguće. Znate, on kaže, Srbija je deo slobodarskih zemalja. Pazi, on vodi slobodarski svet. Čovjek koji da ima samo geografiju, uveo bi goru diktaturu od Severne Koreje ovdje. Čovjek koji uskraćuje ljudima slobodu govora, koji ljudi kad kažu reč protiv njega i tako dalje, gube posao, preti im se, gledajte ovo hapšenje i tako dalje, on je vođa neke slobodarske zemlje. Sloboda od čega? Sloboda od javnih nabavki? Sloboda od policije? Sloboda od tužilaštva? Sloboda za uništavanje svojih građana?